Pozdrav svima, kanal Football Star, jun mesec 2019. mesec kada je zaista teško biti navijač reprezentacije Srbije. Stiže nam šamar za šamarom, bruka do bruke. Mislili smo da je ono protiv Ukrajine bilo katastrofa. Bojali smo se protiv Austrije da bi mogla se ponovi Ukrajina, ali evo, došla je Nemačka, jedan od najtežih poraza od kako je Srbija samostalna zemlja. 6:1 poraz od Nemačke. Nemačka možda jeste bolja ekipa i bolji rival, ali nikako ne smemo da dozvolimo da izgubimo 6:1, pogotovo na taj način kako smo mi u stvari izgubili i kako smo igrali juče u tom meču, neverovatno zaista, bukvalno sve boljke koje su bile vidljive protiv Austrije, ponovile su se i protiv Nemačke, čak je to sve bilo još rigoroznije, naši igrači su, kada se činilo da je možda ne može gore, odigrali još lošije, sredina terena gotovo da nije postojala, vezni red je više pomogao nemačkom napadu nego srpskom napadu. Ja mislim da su Račić i Lukić dali više lopti Nemcima nego našim napadačima, tako da zaista jedna totalna katastrofa gde moramo opet staviti trenera kao jednog od verovatnog glavnog krivca za ovo što se desilo. Jer, kažem, ako si imao ozbiljan problem u veznom redu u prvoj utakmici, kako može se desiti da opet imaš isti taj problem? Pritom imaš ekipu koja je kvalifikacije završila neporažena, imaš ekipu sa 50 i nešto nastupa u A selekciji, znači imaš iskusnu ekipu. Svi ti momci u svojim klubovima igraju interesantne uloge, bitni su šrafovi, imaju dosta nastupa u svojim nogama i prosto je neverovatno da ovako amaterski odradiš meč. Zaista, primiti 6 komada protiv bilo kojeg i protiv A selekcije Nemačke bi se označilo kao veliki neuspeh. A kada primiš od svojih vršnjaka, tek je onda to veliki, veliki problem. Vidjet ćemo sada kad budemo analizirali igrače pojedinačno. Neki su imali teške sezone, ne samo fizičke, nego i psihički teške sezone. Međutim, ne može se to uzeti kao olakšavajuća okolnost, zato što svi ovi momci koji su došli na ovaj šampionat su imali otprilike isti tretman. Tako da nije sad jednom ovako, drugom timu ovako. Svi su imali naporne sezone, svi su došli ovde da igraju za svoje reprezentacije i prosto to ne sme da bude neko olakšanje. Kažem, idemo u live studio da vidimo šta se dešava. Znači, 6:1 poraz. Proći ćemo u statistiku, ajmo prvo na statistiku, znači 6:1, ukupno 22:9 u šutevima ka golu. Znači Nemci su bili mnogo, mnogo agresivniji. Ako pogledamo ovih 9 šuteva, od toga samo 2 su završilo u okvir gola, jedan je taj iz penala, drugi je onaj udarac Jovića koji je golman skinuo. Tako da to su 2 jedina napada. Od ovih 7 šuteva koji su bili, vidimo da je 5 završilo preko gola i ovo ostalo, ja mislim, izblokirano. 2, 5 i 2, da, to je to tačno. Znači imamo 5 šuteva van okvira gola i imamo 2 izblokirana šuta. Što se tiče Nemaca, od 22 šuta čak 12 je završilo u okvir gola. Eto, vidimo koliko su bili procentualno uspešni. Preko 50% su imali upućeno u okvir našeg gola. Znači, opet je naš golman bio na vetrometini, opet je morao da vadi kestenje iz vatre. Kod nekih golova možda je mogao malo bolje intervenisati, ali nikako, nikako ne smemo tog čoveka staviti u loš kontekst i nikako ne smemo našeg golmana Radunovića staviti kao nekog koje je bilo kriv i čak mrvu. Tako da on je prosto, kažem, bio zaista na vetrometini, nije imao pomoć svojih saigrača, morao je da brani gomilu šuteva, nešto je na kraju ušlo, primio je 6 komada, ni kriv, ni dužan, tako da zaista, zaista, možda naš najbolji igrač koji je primio, golman koji je primio 8 golova u 2 utakmice, zaista, zaista katastrofa. Što se tiče ostale statistike, znači imaju 12 šuteva u okvir gola, 7 je van okvira gola i 3 izblokirana. Pritom onaj jedan blok Račića za koji je dobio žuti karton. Pričat ćemo o Račiću, zaista jedan jako loš njegov meč. Oni Lukicu po meni uz Babića možda bili i najgori ubedljivo na terenu. Čak sudit ću se da kažem da ne pamtim kad sam gledao tako loš meč jedne sredine terena. Nagledao sam se i loših mečeva i ubedljivih pobjeda, ali ovako loša sredina nezapamćena. Korneri 7:4, nije nešto što puno govori. 5:0 ofsajda, znači nismo imali ni jedan ofsajd, što dovoljno govori koliko ni nismo išli napred. Opet je Jović bio potpuno odsečen. Malo su više sada Živković i Radonjić imali posla, pogotovo u drugom poluvremenu u odnosu na prvi meč, ali opet to bilo zanemarljivo. 60:40 posjed lopte. Pogledajte se ovo, tačnost pasova 92:80.
Opet je bilo dosta netačnih pasova. Ako pogledamo i broj pasova, 668, od toga 92% uspešnih Nemaca. Mi smo imali 346 pasova, gotovo 50% manje pasova upućenih. Znači, definitivno su nas Nemci pregazili u ovom meču. Ajde, imamo neki baler recovered, 30:21. Dva dobro su blokovi. Samo da ovde možda leži jedan onako interesantan podatak. 6 faulova Nemačke, 10, samo 10 faulova Srbije. Primio si 6 golova, a napravio si 10 faulova. Pritom, recimo, kod jednog od gola Račić je propustio priliku da možda napravi faul na 40-45 metara kada nam je njihov igrač prošao i onim lepim šutem postigao onaj lep gol. Znači, kasnili su pasovi, kasnili su uklizavanja, svuda smo kasnili, bukvalno po sekund, dve. Nemci su bili disciplinovani, što se od njih i očekuje, bili su brzi, bili su konkretni i tačni i zaista je bila ogromna razlika u kvalitetu. Idemo sada da pogledamo svakog igrača pojedinačno. Znači, Radunović, kažem, ne treba pričati o njemu, primio je 6 komada, naravno će dobiti lošu ocenu, bez obzira na sve, ali treba opet reći da je 50% tih šuteva on ipak odbranio. Imao je one, bila ona jedna prečka, bila ona jedna baš jako dobra odbrana, tako da to je to, nećemo ga puno spominjati. Gajić, Bogosavac na bokovima, Bogosavac možda je naš sad glupo je reći najbolji, primili smo 6 golova, ali najpozitivniji igrač u našoj ekipi. Bio je dobar u odbrani, u prvom poluvremenu mislim da nije izgubio ni jedan duel, posle u drugom poluvremenu izgubio možda dva duela kada mu je došao svež igrač, u napadu je bio korektan, povremeno se ubacivao, ali jasno je bilo da je morao da zatvara defanzivne rupe i da nije mogao toliko da bude u napadu. Ali kažem, što se tiče Bogosavca, rekao bi da je solidan turnir iza njega, bez obzira na sve, da je odigrao pristojnu utakmicu juče i kažem, bio možda i najbolji igrač u ovoj našoj ekipi u polju. Milan Gajić, slabiji od Bogosavca, definitivno tamo je mnogo više duela prošlo, mnogo su bili konkretniji po toj strani, nije Gajić uspeo da ih zaustavi, kažem, pomoć veznog reda izostala. Andrija Živković je u ovoj utakmici ipak bio malo ofanzivniji nego u prošloj, tako da je i on možda tu falio da zaštiti malo ovaj bok, tako da, znači, što se tiče naših bekova, on solidna ocena, Bogosavac dobra, Gajić onako. Što se tiče centralnih bekova, totalni raspad sistema, Srđan Babić je dobio priliku umesto Jovanovića da zaigra, nije opravdao poverenje, definitivno imao je nekoliko loših intervencija, on je jedan loš pas ka Račiću, kada je Račić izgubio loptu, kada smo primili gol, sad nemojte me držati reći dalje, četvrti, peti, više ni ja ne znam ko je grešio kod kojeg gola, bilo je puno direktnih grešaka, ja mislim da smo bar 3 gola poklonili Nemcima, znači eto taj jedan kada je Babić ovde negde Račiću pokušao da doturi loptu, Račić je loše se zagradio, nije primio loptu, izgubili smo posjed, Nemci su došli u priliku i postigli gol onim jednim šutem. Ja mislim da je to četvrti gol, ali nemojte me držati za reč, uopšte potpuno je nebitno koji je gol u pitanju. Tako da eto, Babić, jako loša utakmica, zaista bio je pogubljen, u par navrata je delovalo kao da će se sudariti sa igračima, nije znao šta da radi, on ima solidnu sezonu u Zvezdi, ali nije bio toliko standardan, tako da kada sam pričao da li će on ili Svetozar Marković dobiti priliku da zaigraju u ovom meču, ja sam blagu prednost dao Markoviću, zato što je Marković nekako, čini mi se, bio standardniji u Partizanu nego što je u svojoj ekipi, nego što je bio Babić, ali verovatno se zbog godina ipak Đorović odlučio za iskusnijeg igrača, nije pogodio, ali nisam siguran i da je bio drugi momak da bi bilo nešto mnogo bolje. Što se tiče Nikole Milenkovića, o ovom momku treba dosta za sada pričati, on je svoj kvalitet dokazao i u Italiji i nekim igram u A selekciji, ali ako pogledamo nekih njegovih zadnjih mesec, dva, jedna totalna katastrofa za ovog momka, samo pogledajte jedan neverovatan podatak, on je igrao na zadnje 4 utakmice naše reprezentacije, primio je 5, 6, 8, 14 golova je naša reprezentacija primila na zadnje 4 utakmice. Totalna katastrofa. Ako pogledamo šta se dešava s Milenkovićem, pogledajmo samo Fiorentinu zadnjih 5 utakmica. Izgubili su 1-0, izgubili su 1-0, izgubili su 1-0, izgubili su 1-0, odigrali su 0-0. 5 utakmica Fiorentina sa Milenkovićem nije postigla gol i samo jednom je ostala, je uspela da izboksuje clean sheet. Znači, veoma loša sezona za Fiorentinu. Vidimo da ovde njegove ocene, da on igrao dosta dobro u tim mečevima.
Pogledaj, ovde čak ima 7,9, ali sve o svemu, ovde ne pričamo o nekom njegovom kvalitetu, ovde pričamo o psihološkom stanju ovog igrača. Znači, katastrofalan kraj sezone u ligi, u svom klubu, onda sledi ta Ukrajina, pet komada, primili smo goli protiv Litvanije, mislim da nismo trebali taj gol da primimo, da nismo smeli, prosto ogromna je razlika u kvalitetu između Litvanije i Srbije, ali tu smo primili gol, onda dva komada protiv Austrije, sada šest komada protiv Nemačke. Mislim da bi ovaj momak trebao da razmisli o jednom dobrom odmoru, da ohladi glavu, da proba da se pre svega psihički pripremi za sledeću sezonu, jer ovo što on živi zadnjih devet utakmica je zaista, zaista slabo. Tako da, eto, možda i previše pritiska palo na njega, jer on je još od svetskog prvenstva označen kao glavni stub odbrane srpske reprezentacije, previše pritiska na njemu, pričalo se da će u Juventus, bilo je priča i o Manchesteru i o Realu, naravno da te priče nemaju nekog osnova, ali kada mladom igraču plasiraš te priče, kada mu stavljaš pritisak iz dana u dan, prosto dešava se šta se dešava. Kažem, on je juče bio onako izduvan, bukvalno, ja mislim da bi to bila prava reč, kao izduvan balon, nije imao oštrinu, nije imao ove karaktera, prosto gubio je duele, bio je loše postavljen nekoliko puta, imao je oni dobrih stvari, zaista imao je nekoliko dobrih intervencija, ali zaista, zaista mislim da ono što Milenković može, ovo nije bilo to. Tako da, nećemo ni njega puno kriviti, kažemo, ovde, kada pričamo pojedinačno, da, ja ću sada biti malo rigorozniji nego u prethodnim klipovima. U prethodnim klipovima sam se trudio da to bude onako light, što bi se rekao, da ne budem kritičan previše prema igračima, ali sada prosto moram, jer zaista, zaista smo odigrali jako loše ovaj meč. Idemo na sredinu terena. Totalni skandal, skandal majstori, neverovatno, zaista. To što se dešavalo na našoj sredini terena je nezapamćeno. Ja kažem, zaista, dugi niz godina pratim futbal, volim da gledam futbal, ali ovako nešto nisam imao prilike da gledam. Krenuću od najmanje lošeg igrača, Danilo Pantić, momak koji je naš playmaker, koji je bio zadužen za pasove unapred, koje je trebao da razigrava Andriju Živkovića, Nemanju Radonjića i Luku Jovića, to nije radio. On bukvalno kao da nije ni došao na ovo prvenstvo, kao da nije ni igrao. Koliko je sada tu njegova greška, ne može se sve baciti na njega, jer prosto Račić i Lukić u prvom meču, Mašović su igrači koji ipak su trebali njemu malo da obezbede prostora, da mu obezbede neku loptu, da se on okrene ka protivničkom golu, da ima pregled igre. U ovom meču je imao možda jednu, dve lopte koje su ličile da je to nešto što on može da pruži, jer Pantić kvaliteta definitivno ima, ali kada se uzme onako generalno njegov utisak, zaista loše prvenstvo, ali kažem, nije on toliko grešio možda koliko Račić i Lukić, ali neprisutnost je ono što je kod njega zaista najveći problem. Nismo imali tog playmakera, nismo imali organizaciju igre, tu smo izgubili, kažem, sredina terena je najlošija bila ubedljivo, tako da eto Pantić prvi od te trojice skandaloznih. Saša Lukić, momak o kome se dosta priča, Krstajić ga je uveo u A reprezentaciju, on u Torinu, pred kraj sezone igrao malo više, ali prethodnih godinu, godinu i po dana je bio onako rezerva, definitivno, koja je dobijala priliku. Krstajić mu je ukazao veliko poverenje, igrao u nekim mečevima pre nekih drugih igrača. Sada kada pogledamo ove četiri utakmice naše reprezentacije, on u jednoj do duše nije igrao, ali zaista, zaista loše. Ovo što on uradio za mladu reprezentaciju, totalna katastrofa i prošla utakmica, a pogotovo ova. Direktan krivac za drugi gol koji smo primili, jer je izgubio loptu na nekih 35-40 metara. To ne sme da se radi. To da donekle da se oprosti možda napadaču ili beku, ali veznom igraču poput Saše Lukića, čiji je zadatak bio da dođe po loptu, da je prenese do Pantića, Živkovića, Radonjića, da izgubiš loptu na 40 metara, to ne sme da se desi. Račić je to uradio kod prvog gola, dva gola, prvo smo primili gotovo identično greške na tu nekih 35-40 metara gde gubimo loptu i onda Nemci brzom polukontrom dolaze do našeg golmana i postižu dva gola. To je totalni skandal, to ne sme da se dešava. Treba biti pošto im pa reći da su donekle bili uslovljeni ili su morali da vuku loptu, možda da su jedan drugom malo više prilazili, da su malo više pomagali jedan drugom, možda se to ne bi desilo. Ovako, u oba slučaja su sami bili na sredini, napadlo ih je dva do tri nemačka igrača, nisu znali šta će sa loptom i možda umesto da probaju nekom dugom loptom na pamet, da probaju da pogode Radonjića, znamo koliko je Radonjić brz, oni su probali tu da iznesu loptu, izgubili su posed,
Dva gola smo primili. Tako da, Saša Lukić, totalna katastrofa, kažem, znači, bukvalno njega i Račića označavam uz Babića kao najlošije igrače. Kažem, više, deluje mi da su više lopti dali Nemcima nego što su dali našim igračima. Lukić je najiskusniji, morao je da drži stabilnost sredine, nije. U onom videu kada sam analizirao vezni red A reprezentacije Srbije, ja sam rekao da za njega ipak treba ostaviti još malo vremena, da ga možda ne treba pozivati u A reprezentaciju, sačekati da se još malo razvije, pa možda za neki godinu, dve, možda u sledećem ciklusu tek početi da računamo na njega. On trenutno, po nekom mom skromnom mišljenju, nema šta da traži u A reprezentaciji, dokazao je da čak ni u mladoj reprezentaciji ne može da bude standardan veznjak. Krstajić je odbio da zove Luku Jovića, ja bi uradio sve, neću sad možda kažem šta bi tačno uradio, ali sve bi uradio da dovedem Luku Jovića, Milivojevića umesto Lukića, jer definitivno ovaj momak trenutno nema kvaliteta za neke ozbiljnije utakmice. Uroš Šačić, momak koji je u Tenerifama imao sasvim dobru sezonu, visok, stabilan igrač, koji možda jeste budućnost naše reprezentacije, inače, kao i Saša Lukić, potpuno se izgubio na terenu, greška, kažem, kod tog prvog gola, greška kod četvrtog, ako se ne varam, gubio je lopte, sudarao se sa saigračima, onako, gurali su se na malom prostoru, prosto nije znao šta da radi, i kažem, u Sašu Lukića, definitivno naš najslabiji igrač, vezni red, kao da nismo ni imali. Što se tiče napadača, Andrija Živković, Nemanja Radonjić su bili nešto agresivniji, u drugom poluvremenu su se malo otvorili, pogotovo kada je Živković prešao malo više u sredinu, kada je ušao Ranđelović. Pogledaćemo samo izmene kasnije, ajde prođemo ove igrače. Znači, korektne partije, Radonjić se dosta trudio, imao je nekoliko dobrih driblinga, prodora, međutim izostala je pomoć saigrača i prosto nije mogao sam. Da dajem njima neke ocene, ne vredi, prosto kažem, eto, postigli smo jedan gol iz penala, imali smo jedan šut onaj Jovića kada je Živković negde sa ivice njihovog nemačkog kanzerskog prostora putio loptu, odbila se od odbranog igrača, Jović je dobro šutnuo, ali njihov golman je odlično intervenisao. Isto Jović kao i u prošloj utakmici potpuno odsečen. Imali smo da ga vidimo u par navrata negde ovde na 30-40 metara od našeg gola. Momak je došao verovatno čisto da istrči malo, da se zagreje, da pipne loptu, jer u napadu nije video, doslovce nije video loptu. Ono što je meni bilo interesantno, protiv Nemaca smo igrali sa dugim loptama. Radunović je započinjao napade dugim loptama. Samo ja ne znam šta je Đorović tu mislio, pošto pretpostavljam da je to od njega krenulo, šta je mislio, ko može tu loptu da skine? Jović, Radonjić, Živković, poznato je da ni jedan od njih trojice ne igra dobro glavom. Jović u stvari igra dobro glavom, ali ne kada se bori sa napadačem, nego on je onaj momak koji utrčava, koji može da odigra dobro glavom, ali visoke lopte ne može da skine. Tako da, ne znam da li smo jedan, dva takva duela dobili, bilo ih nekih 15 ispucavanja, sigurno, tako da i tu još jedna greška. To je možda akcija koju smo trebali da probamo protiv Austrije, pošto nam nije ništa prolazilo kroz sredinu terena. Međutim, evo, Đorović se sada odlučio dugim loptom da krenemo protiv Nemaca, pogledaćemo njihovu ekipu kada završimo sa našom, čisto da vidimo ko je igrao. Tah, jedan visok, stameni, tamnoputi, odbrambeni igrač, je pokupio sve te lopte glavom, nije bilo šanse da dođemo do lopte, tako da, bukvalno, sada da zaokružimo neku priču naše prezentacije, jedna totalna katastrofa, šest komada. Đorović na konferenciji za medije rekao da se ne diraju igrači, da je on odgovoran, opet se tu pozivamo na tu neku odgovornost. Šta da kažem, ne znam, kažem, imali smo odlične kvalifikacije, imamo iskusnu ekipu, šta se desilo, ne znam. Ovde mi bukvalno deluje sada kada pogledam šta se desilo u Ukrajini, kao da se ta neka energija prenela. Da li postoji neki bunt unutar reprezentacije? Pazite, ovde je dosta A reprezentativaca. Tu je Lukić, Živković, Jović, Radonjić, Milenković, Bogosavac je na pragu reprezentacije, tako da ovde ima dosta A reprezentativaca. Da li se ta neka energija ponela do mlade reprezentacije, da li postoji neko žarište u savezu, da li je možda više igračima dosta kokeze i kompanije, ne znam šta se dešava, ali mi ovo ne liči na nešto fudbalsko, ne liči mi da smo mi loši 6-1, liči mi da ovde ima nešto, neka teorija zavere ili šta, ne znam, kažem, zaista nemam nikakvu informaciju, ali ukoliko bude došlo do neke informacije, podelit ću naravno sa vama, ali kažem, ovo definitivno nešto nije kako treba. Ajde, imamo samo nemačku reprezentaciju, Nubel na golu, ima je tu jednu intervenciju odličnu, kažem, novi Manuel Neuer, čovjek koji je se nabranio u Schalke se naprimao golova, očito je nešto naučio iz te sezone, Henrich, Baumgartl, evo ga Tah, Klosterman, koji je bio odličan, dobro je probijao po ovoj strani, kao i Henrich,
Egerštejn, odlični ovaj veznjak, zaista momak koji će biti budućnost nemačkog futbola. Neuhaus, Daud i Oznutal, izvinjavam se na mom lošem izgovoru. U napadu Richter i Wolfschmidt, Wolfschmidt koji je postigao 3, Richter 1 i Daud 1 gol. Imamo i onog jednog rezervistu koji je postigao gol, to je da Arne Meyer. Ušli su još Amiri i Emeća. Aj samo da pogledamo, nisam spomenuo izmene u reprezentaciji Srbije. Ranđelović je ušao odmah umjesto Pantića, nevidljivog Pantića, tada je Živković prešao u sredinu, Ranđelović je odigrao sasvim korektno poluvreme, iznudio je penal, tako da on može dobije definitivno prelaznu ocenu. Lutovac je ušao umjesto Radonjića u 85. minutu, nije imao puno prilike da se pokaže, tako da eto, momak je čisto ušao tu da oseti malo čari evropskog prvenstva i nadam se da ćemo u posljednjoj utakmici koja apsolutno nema nikakvog značaja za nas igrati sa kombinovanim sastavom i da će se sve ove zvezde poslati na klupu, a neki ovi mladi igrači dobiti priliku da pokažu šta znaju. Dejan Jovelić je dobio priliku u 69. minutu umjesto Jovića, kada se videlo da mi nemamo šta da tražimo, napadač Real Madrida je otišao na klupu da ne rizikuje povredu, da se ne umara, a mladi Jovelić je dobio priliku, Jovelić koji je potpisao za Eintracht. Tako da, to je otprilike to, nema više šta puno da kažem, završavamo i s ovom analizom, kažem, zaista je teško biti navijač reprezentacije Srbije, razmišljao sam dugo o ovom videu šta da kažem, mislim, ne vredi puno da pričamo, 6-1, 5-0, 2-0, katastrofa, zaista, eto, ostaje još utakmica protiv Danske, da vidimo da li možemo malo da ostavimo bolji utisak, da ne kažu svi, ovi Srbi su katastrofa, da probamo nešto da uradimo, ne znam, vidjet ćemo šta čeka Đorovića. Ono što možda sad glupo će zvučiti, ali nije loše u svemu ovome, ja sam negde po pričama video Đorovića kao jednog od mogućeg naslednika Mladena Krstajića. Pogotovo što se očekivalo da mi ovde izađemo iz grupe, očekivalo se da možda možemo nešto više da uradimo na ovom prvenstvu i onda bi samim tim Đorović bio glavni kandidat za mesto selektora A reprezentacije Srbije. Da se razumemo, Đorović, Krstajić, veoma mala razlika. Đorović ima malo više iskustva u ovoj vođenju mlade reprezentacije, ali što se tiče stručnosti i nekog šireg iskustva, nema tu neke velike razlike. Ne verujem da bi Đorović bio katastrofa kao Krstajić i pravio poteze poput Ljajića i Andrije Živkovića na zadnjeg veznog, ali sve u svemu mislim da naša A reprezentacija zaslužuje mnogo, mnogo ozbiljnijeg trenera. Tako da eto, to je možda nešto pozitivno u svemu ovome. Ostaje nam još jedna utakmica da vidimo šta se dešava, pa da vidimo da li možemo malo da iščupamo ovaj kamenje. Nastavit ćemo da pratimo reprezentaciju, nastavit ćemo da pratimo klubove, srpske klubove u Evropi. Kažem, dosta vas, dosta komentara ima da pokušam da pratim i bosanske, hrvatske, crnogorske, makedonske klubove. To se nažalost neće desiti zato što ja zaista, zaista vremena nemam, privatne obaveze, posao kojim se bavim i puno vremena oduzima i zaista ovo je maksimum što mogu da izvučem. Kažem, čeka nas sada dosta, mi imamo 4 predstavnika u Evropi, bit će tu ozbiljnih analiza, bit će tu dosta brojeva, pratit ćemo naše klubove, pa ovaj, mislim da bi bilo bolje da držimo ta 4 kluba kvalitetno nego da se emisija raširi na 10-12 klubova pa da to ne liči ni na šta. Tako da za sad ostajemo na srpskim klubovima, žao mi je zbog toga, ali eto, nadam se da me razumete. Kažem, ukoliko zaista vam se sviđaju ovi videi, ukoliko želite da gledate te buduće sadržaje, eto, to imate ono crveno dugme dole, ako želite kliknite taj subscribe, čisto da vam iskoči notifikacija kada se pojavi sledeći video. Tako da, to bi otprilike bilo sve do sada, pa se vidimo uskoro sa nekom drugom pričom. Pozdrav svima!